Draga deco, pročitat ću vam priču koja se zove Pepeljuga. Nekada davno, pre mnogo godina, u malenom kraljevstvu živeo je jedan čestiti udovac. Imao je kćer jedinicu na koju je bio veoma ponosan. Živeli su u starom zamku okruženom prelepim vrtom. Oca je mučila samo jedna briga, što mu kćer raste sama, bez majke. Zato odluči da se oženi udovicom koja je imala dve kćeri, Drizelu i Anastasiju. Nažalost, porodična radost nije bila dugog veka. Ubrzo nakon venčanja otac je umro, a maćeha tada pokaza svoje pravo lice. Ljubomorna na pastorku zbog njene lepote, mučila je devojku teškim poslovima. Tako sirotica dobi novo ime, Pepeljuga. I pored tegobnog života, Pepeljuga je izrasla u milu, blagu devojku. Svojom dobrotom plenila je čak i životinje koje su postale njeni najbolji prijatelji. Svakog jutra Pepeljuga je hranila svoje verne prijatelje. Očev, stari konj i koke radovali su se njenom glasu. Plemenita devojka nije zaboravljala ni svoje najmanje prijatelje, miševe, koji su obazrivo pretrčavali da pokupe zrnevlje, trudeći se da umaknu maćehinom oholom mačku Luciferu. Ali Pepeljuga je čak i za njega imala strpljenja i ljubavi. Jednog dana Lucifer ispi mleko brže nego obično. Ugledavši miša, pomno je vrebao iz zasede, nadajući se lakom plenu, ali se okretni žak u tren oka sakrio u rupu. Rugajući se na samarenom mačoru, odvlačio mu je pažnju od svojih prijatelja, koji naopaženo pobegoše u dvorište. Dobro jutro, maleni, pozdravi Pepeljuga miševe, pozivajući ih na ukusni kukuruzni doručak. Imam nešto lepo za vas. Stari konj veselo zareza i gurnu svoje meke nozdrve u Pepeljugin topli dlan. Kako je samo volela ta čarobna jutra koja je delila sa svojim prijateljima. Bilo je to jedino vreme bez maćehinog gunđanja i pakosne sestre su još spavale. Vraćajući se sa ukusnog doručka, najbucmastiji i najlakomiji mišić, Gas, nabasa na opakog Lucifera. Grabeći svojim debelim šapicama, siroti miš se jedva pope na sto i u poslednjem trenu umače oštrim zubima halapljivog mačka. U tom odjeknu zloslutno maćehino zvonce, pozivajući Pepeljugu. Noseći joj topli doručak u krevet, devojka požuri u maćehinu sobu. Najzad, ko ti je dozvolio da lenčariš, ciknu maćeha. Znaš šta te sve čeka. Najpre istresi veliki tepih iz predvorja, zatim operi sve prozore na prvom spratu. Ah da, oribaj podove i ne zaboravi da opereš i ispeglaš veš. Kada to obaviš, okupaj Lucifera. Tog istog jutra, u velelepnom dvorcu, stari kralj se žalio svom vernom savjetniku. Moramo preduzeti sve da se moj sin konačno oženi, u suprotnom umreću ne dočekavši unučad, uzdisao je kralj. Pa to je bar lako, priredit ćemo kraljevski bal i pozvati sve devojke plemenitog roda, predloži savjetnik. Sjajna ideja, a sad požuri, nemaš mnogo vremena. Iskreno želeći da obraduje svog gospodara, savjetnik odmah posla glasnike na sve 4 strane kraljevstva. Pepeljuga je upravo ribala pod u predvorju kad se na vratima pojavi kraljev izaslanik, vadeći iz prepune torbe zapečaćeni koverat sa kraljevskim žigom. I dok je vredna Pepeljuga neumorno radila, Anastasija i Drizela vežbale su pevanje u majčinom salonu. Istini za volju, bilo je to pravo zavijanje mačaka lutalica. Peva, slavuj moj, peva, slavuj moj. Pepeljugo, kako se usuđuješ da upadaš nepozvana? Dreknu maćeha, ugledavši pastorku na vratima. Stiglo je pismo sa dvora, prošapta Pepeljuga. Sa dvora?
Brzo da vidim. Sigurno je za mene, daj ga meni, nadvikivale su se sestre. Umirite se, devojke, reče maćeha nestrpljivo otvarajući pismo. Poziv na bal. Pozivaju se sve gospođice visokog roda. To znači da sam i ja pozvana, zar ne, obradova se Pepeljuga. Mogu li ja sa vama? Zašto da ne, odgovori maćeha pakosno se smešeći. Naravno, ako uspeš da završiš posao i pronađeš odgovarajuću balsku haljinu. Srećnija nego ikad, devojka otrča u svoju sobicu na vrhu kule. Na dnu starog kovčega ležala je staromodna balska haljina. Uz malo truda bit će kao nova, pomisli, ali najpre da završim svoje poslove. Ne primetivši ushićene poglede svojih prijatelja miševa, Pepeljuga žurno izađe iz sobe. Drugari, uzviknu Žak svojim piskutavim glasom. Bez naše pomoći Pepeljuga neće stići na bal, moramo uzeti stvar u svoje ruke. Već sledećeg trena složna družina prionu na posao. U pomoć doleteše i ptičice, i Žak, i Gas prikupiše ukrasne trake, elegantne perle, koje su razmažene sestre prezrivo odbacile. Otkucalo je 8, a Pepeljuga je još obavljala kućne poslove. Nažalost, kočija je već stigla, ona još nije ni počela da prepravlja haljinu. Šta je bilo, Pepeljugo, pretvarala se maćeha, još nisi gotova. No šta se tu može, nekako ćemo te već opravdati pred kraljem. Laku noć. Sirota devojka tužno uzdahnu i pođe u svoju sobu. Naslonjena na prozor, čežnjivo je posmatrala raskošno osvetljeni kraljevski dvorac. Ali tada se iza njenih leđa uz škripu otvoriše vrata starog ormara. Hvala vam, dragi moji, uzbuđeno prošaptat Pepeljuga zadivljena izgledom haljine. Ona se brzo presvuče i potrča niz stepenice žureći u kočiju koja je već bila spremna za polazak. Čekajte i mene, uzdvignu drhteći od radosti. Ugledavši Pepeljugu, sestre pozeleneše od jeda. Ljubomorne na njenu lepotu, Anastazija i Drizela sevnuše očima, prepoznavši odbačenu ogrlicu i stare trake. Ti kradljivice, povikaše u glas. Vraćaj, to je naše, vrisnuše besno sestre, ustremivši se na zbunjenu Pepeljugu, otimale su i kidale sve sa nje. Smirite se, devojke, zar želite da zakasnimo na bal? Bojim se, Pepeljugo, da ovakva nećeš moći sa nama, primeti maćeha zadovoljno. Sirota Pepeljuga stajala je u ritama, skrhana od bola. Pepeljuga u očaju otrča u vrt i pade na kamenu klupu, jecajući. Izgubivši i posljednji tračak nade, osjećala se bespomoćno. Činilo je se da je potpuno sama na celom svetu. Nije primetila čak ni tužni pogled starog očevog konja, niti vernog psa Bruna, koji su tako silno želeli da je udrže. Pepeljuga iznenada oseti nežni dodir i podiže pogled. Pred njom je stajala dobra Vila, koja ju je gledala sa toplinom. Smiri se, drago dete, reče Vila. Obriši suze i umij se. Ne možeš tako uplakana na bal. A evo i mog čarobnog štapića. Uz malo čarolije, konji i kočija bit će spremni za tili čas. I dobra Vila veselo zapeva. Sagala dula, menička bula, bibidi babidi bu. Uzet ću veliku okruglu bundevu, eto kočije za čas. Stari će konj sesti u sedlo, laki će postati pas. Miševi maleni konji će raskošni postati, to se zna. Blistaće bajka najlepšeg sjaja kao iz čarobnog sna. Pepeljuga nije verovala svojim očima. Da li je to san ili java? Neverovatno, uzviknu Pepeljuga oduševljena Vilinom čarolijom. Oh, draga moja, potpuno sam zaboravila na tvoju haljinu, nasmeja se Vila i zapeva. Vreme se bliži, za ostale čini, s Pepeljuge stare dronjke skini i haljinu njenu raskošnom učini. I zaista, na iznenađenoj devojci stvori se srebrnasta haljina kao i snova, a kristalne cipelice svetlucale su čarobnim sjajem. Vila uz osmeh isprati Pepeljugu, upozorivši je
Lepo se zabavi, drago dete, ali ne zaboravi da će čarolija nestati tačno u ponoć, a sa njom i raskošna kočija i predivna haljina. I sve će biti kao pre. Neću zaboraviti, obećavam, uzviknu devojka, ulazeći u kočiju. Za to vreme ushićene devojke drhtale su od uzbuđenja, čekajući da budu predstavljene. Poštujući protokol, princ je upravo pozdravljao Anastasiju i Drizelu kad se pojavi blistavo lepa Pepeljuga i on istog časa zaboravi na sve drugo. Očaran lepotom tajanstvene neznanke, princ požuri ka njoj ostavljajući iznenađene gošće. Elegantno se naklonivši uze za ruku, a kraljevski orkestar zasvira dobro poznate taktove valcera. Zadivljeni gosti upijali su svaki njihov korak, dok je kralj veselo poskakivao sluteći ispunjenje svojih želja. Dvorski savjetnik je naizad mogao da odahne. Bila je to ljubav na prvi pogled. Pepeljuga nikad nije bila tako srećna, a princ nije mogao da odvoji pogled od nje. Ali, nažalost, sat na dvorskoj kuli poče da otkucava ponoć. Vrijeme je, prošapta devojka, otrgnuvši se iz prinčevog zagrljaja. Stani, uzviknu mladić zbunjen njenim iznenadnim odlaskom. Ne znam ti čak ni ime, ali prelepa neznanka je već nestala u noći, ostavivši za sobom zagonetni trag. Skliznuvši sa Pepeljugine noge, na dvorskim stepenicama blistala je njena kristalna cipelica. Dok je sat na kuli dalje otkucavao ponoć, Pepeljugini konji jurili su brže od vetra. Sa posljednjim udarom časovnika nesta čarolije. Samo je zrela bundeva ostala da leži na drumu. Pepeljuga, Bruno, stari konj i nekoliko miševa sakriše se iza drveta čekajući da prođe kraljevska potera. Bilo je tako divno, kako je samo lep, ali čarolije više nema i šta se tu može? Vreme je da se vratimo starom životu, uzdahnu Pepeljuga, obuzeta slatkim sanjarenjem. Ali tada primeti da joj na nozi ostala jedna kristalna cipelica. Hvala ti, dobra vilo, reče Pepeljuga zagledana u nebo puno zvezda. Hvala ti za sve. Vrativši se kući, Pepeljuga sakri kristalnu cipelicu, želeći da je sačuva kao uspomenu na čarobnu noć. Saznavši da je prelepa neznanka nestala bez traga, kralj je zabrinuto vikao na sirotog savjetnika. Ali, vaše veličanstvo, imam jedan trag, devojka je izgubila kristalnu cipelicu i... Pa šta čekaš? Neka svaka devojka u kraljevstvu proba tu cipelicu i ne izlazi mi na oči dok ne pronađeš onu pravu, urlao je kralj. Sa novim jutrom glasine preplaviše cijelo kraljevstvo, a u potragu za tajanstvenom lepoticom pođe kraljev savjetnik lično. Vest o izgubljenoj cipelici i prinčevoj nameri da se oženi upravo onom devojkom kojoj ta cipelica pristaje, veoma je uzbudila maćehu. Bolje bi bilo da cipelica odgovara jednoj od vas, inače ćete imati posla sa mnom. Pepeljuga je treperila od radosti, znala je da cipelica pripada njoj. Ne želeći da je zateknu u odeći sluškinje, požuri u svoju sobu da se presvuče. Iznenada, Pepeljuga u ogledalu spazi zloslutni lik. Prepoznavši zanosnu neznanku u liku svoje pastorke, zla maćeha odluči da je zaključa, sigurna da će tako izbeći sudbonosni susret koji bi njenim kćerima osujetio priliku da se dočepaju krune. Pred vratima starog zamka upravo se zaustavila savjetnikova kočija. Ne obazirući se na pritvor, na laskanja triju dama, savjetnik odlučno naredi da sve devojke u kući probaju cipelicu. I dok su se Drizela i Anastasija svim silama trudile da svoja velika, nezgrapna stopala uvuku u elegantnu cipelicu, verni miševi spretno izvukoše ključ iz maćehinog džepa. Razočarani savjetnik je već pošao ka vratima, nadajući se da će u nekom sljedećem domu ipak imati više sreće, kad iznenada začu mio glas. Čekajte, mogu li ja da probam cipelicu? Upita Pepeljuga, žureći niz stepenice. Ne obraćajte pažnju, to je naša sluškinja, Pepeljuga, besno procedi maćeha. Kralj je naredio da sve devojke u kraljevstvu probaju izgubljenu cipelicu, bez obzira na njihovo poreklo, odsečne je prekide savjetnik. Hodi, drago dete.
Smestivši se u fotelju, Pepeljuga spusti svoje nežno stopalo u kristalnu cipelicu. Kao salivena uzviknu savjetnik oduševljeno. Pronašao sam prinčevu nevestu, živeli! Maćeha i njene kćeri drhtale su od besa, ali istinu govoreći na njih više niko nije obraćao pažnju. Sa zvonika se začuše kraljevska zvona, javljajući radosnu vest, koja brzinom munja odjeknu celim kraljevstvom. Kuvari iz celog sveta okupiše se da pripreme raskošno svadbeno veselje. A na kraljevskom slavlju se veselilo i vino pilo i medovine na pretek bilo. A možda se sve to nama samo snilo. Tek bajka kaže da tako je bilo. Čiča miča i gotova je i ova priča.